Okej ljudi. Can I get that? Ne mogu. Ne! 2 srca mu je ostalo ljudi. Oh my god. Znači, umro je! Umro je! GG, ova lik je I veliki pozdrav ljudi. Dobrodošli u 5. epizodu na našem kanalu. Danas igramo na Bedlam serveru. Kao što vidite, igramo na Makalska. Vidim sad trenutno previše lag, jebem sranje. Nešto vidio na rutu ist kao uobičajeno na ovoj mapi, tako da, eto, nice. Dakle, što me sad vjerovatno ljudi. Nevjerovatno mi sada frima, ali šta ćete, okej, nice. Okej, nice, budovi. Ne znam zašto mi sad frima, okej, vam radite dakle ja. Oh, nice. Nice. Nice, budovi. Nice, budovi. What the fuck, ja go ne znam stvarno šta mi je, ako ćete iskreno. Ovo klika čekat, ovdje sam da prebacim na kec, okej, ali ovi samo fistaju. Če da se fajtamo bre. Jesmo, Gledaj, ljudi, ne znam šta mi je se, isto da ne snimam, ne znam nešto je retardirano ovo početka, ali bit će bolje sad da ubijem ovog lika, okej, nice. Okej, nice, ovo lik zadnje. Oh my god, kakav strejš, kakav strejš, ja ne znam, ja ljudi ne znam što je to čtisno. Okej, zvica, oh, nice. Bacimo, hop, hopa, nice, GG. E sad imam fishing rod, 1 kill, što je nice. 9 igrača, opa, 8 ga, oha, nisam. Stekvan sam kao govno. Vidite, to nisam vam predstavio Jarana, ljudi, gdje su to zaboravili? Če da se rasprsne, ljudi, ja često za slučaj. Za svaki slučaj, ljudovi. Da nešto ne bilo, prvo živo vama okrivo. Što ja ljudi govorim, stvarno ne znam, eto, ću ti iskreno. Stvarno ne znam. Dok je ovo čekaj, čekaj. Ona lik sa počeka. Mrš! Lezi dole! Vidite ljudi, jao, fali mi, daj kap, molim. Daj kap, full nice, ljudi, FNSS. Što je sa mnom moj drugar, prijatelj, Muamer Zukić. Drugar, sve ste Njemac pošao ti drugar. Okej, bacam ovo sve nepotrebno, što je very nice. U 5, what the fuck ljudi. Gore. Okej, nas jedan ljudi, snimamo s nekim, brzo, 2 minute traji samo, nice. Biće ovo lako za upload, ako vi nama logično, ne znamo ćemo ja stvarno. U Steambat, ajde da bi bilo. Amo s ovim sa likom neki dan. Nek dan s ovim likom igrao. Jesam. Ja sam sa lik nek dan igrao, što je very nice. Okej, sam tamo tuc. GG, can get that fitness. Ja lika ne znam. What the fuck, samo nje. Okej, ću ovo skružiti, what the fuck, glavo. Halo, glavonja. Mi smo ti. Jesmo čuk. Mi smo ti. Svoj. Sve smo na sve. Pomjer vam iza mene igra FIFA 16. Palik se Mudix. What the fuck, kako te, kad ti to nije? Okej, niješ, već tako nije. Ja ću da ljudi čeka fino ko budala, ali neću prvi početi. PvP. Mame, nemoj da pričaš kad ja pričam. Nemoj šuta. Okej, nice, tu smo. Ajde udarajte se vi više. Ajmo se udarajte. Ajmoš. Konje jedan padije. Ajmoš, dok te sad spamam ovdje. Imam sam više jedova. Bilo bi ti bile. Bilo mogu sad kratati Iron Sword. Ali ne mogu, a to sam ovaj prvi opušta. O, pukao je FNS. Nice. Okej, dobre. Sad udarali ga malo.
Hajmo ljudi, treba mi ova polja više nego ništa. Stvarno. Ajde, bježi da tamo neće. Tu. Okej, ljudi. Can I get that? No. Ne! 2 srca mu je ostalo, ljudi. Oh my god, znači, umro je! GG, ova lik je umro. Ništa, ljudi, ovo ću uploadati ako nešto je snimiti na epizodu. Tako da, eto. Hvala vam za gledanje, ostavite like, subscribe i idemo u sljedećem. Pozdrav!